radeći ovaj posao 20 i kusur godina, potom i studirajući paralelno žurnalistiku, pročitao sam bezbroj definicija vezanih za novinarstvo. Šta je zapravo novinarstvo? I mogu vam reći da niko to bolje nije okarakterisao nego, ajme podsjetite, ko je režirao Zonu Zankfilma? Šotra. Niko bolje nije definisao novinara nego Šotra u onoj rečenici. Će platiš rakiju da te turim u novinu? Ne, plati dve. Ima toga među nama. Sad gledamo se među kolegama i moramo da to priznamo. Naravno, stoje ove opaske, jer jedna rečenica u medijima može mnogo toga naopakog da prouzrokuje. Potpuno se slažem, ali iznad svega slažem sa činjenicom da nije opština, ali uopšte srpski živalj na Kosovu adekvatno medijski pokriven. To je nešto što nedostaje i pozdravljam ideju da se o tome razmišlja i mi ćemo koji se bavimo ovim zanatom i tekako da podržimo sve te poslove, uključujući ono što znamo u ovom zanatu, pa da pomognemo svima zajedno da se nama konačno počne pisati i pričati i u nekom drugom svetu. Nećemo zaboravljati nedaće, nesreće, nevolje, nećemo zaboravljati ni stradale, kidnapovane, nestale, to su teme o kojima stalno moramo razmišljati i sa kojima se stalno moramo nositi, ali naš je život i nešto drugo. Nešto o čemu smo počeli konačno možda ovog leta da razmišljamo. Mi se sad bavimo kritikama onoga što smo uveče videli na bazenu, istini za volju malo sam bio, jednom sam bio i smrzao uveče, pritisle godine, više nisam za te stvari. Bavimo se kritikama ovih pozorišnih predstava koje su gostovale nekim festivalima koje smo bili u prilici da ovde vidimo. To je jako dobar moment i možda jedan od najpozitivnijih efekata rada ove opštine. Vraćate nas u onu pomalo dosadnu životnu kolotečinu koje smo i tekako željni. I tekako željni. Tu vam je jedan od najvećih uspeha i ja vas molim da u tom pogledu nastavite sa radom. Mi ćemo ispred nevladinog sektora svakako da postičemo te vaše ambicije u tom smislu sa idejama.